Pa ovo je super. Zdravo, dobroveče, deco, kako ste? Meni je tako drago što ste vi na ovom kanalu. Ja imam... Čekaj, moj je red. Pa stani, Zeko. Ne, hoću ja da kažem, čekaj. Dobro, mislim da je fair da zajedno predstavimo našu novu priču. Okej, dobroveče svima. Uživajte. Što je lepo veče i pun mesec. Wow. Hej, drugaru, pa gde si? Moraš da šprzu sa nama. Šta je bilo? Imamo sastanak. Hej, zdravo svima. Zdravo. Imamo problem. Vanzemaljci su oteli. Koga? Marka. Oteli su Marka. Jao, ne, pa to je strašno. Jao, pa šta ćemo sada? Ne znamo, moramo da idemo, moramo da nađemo put do svemira i da nađemo vanzemaljce i spasimo Marka. Dobro, slušajte svi ovako, plan je sledeći. Mi moramo da zovemo Vilija. Vilija? Ali ja sam mislila da Vili spava. Šta će ova žabica ovde? Pa čekaj, zovi Vilija. Dobro, polako. Ćao, drugari, pa baš je lepo videti vas ovde. Vili, imamo veliki problem. Vanzemaljci su oteli Marka. Jao, Ne, pa to zvuči strašno. Okej, imam fenomenalan plan, hajde za mnom. Mi ćemo odavde da usvemo raketu, ali prvo trebaju mi svi kamenčići. Da li imamo kamenčiće čarobne na broju? Čekaj, tu su, evo ih. Hajde, jesmo spremni? 1, 2, 3. Idemo, evo je raketa. Drugari, držite mi palčeve. Idem po Marka. Srećno, Vili. Srećno, Vili. Možeš ti to, mi smo uz tebe. Zdravo. Što je super. Jao, čekaj, kuda ide ovo? Jao, ligni, opet zeza. Čekaj, mislim da čujem nešto. Molim vas, pustite mog drugara. Pa to je Vili sa planete Zemlje. Molim vas. Jao, kako je on smešan. Molim vas, želim da budemo prijatelji. A šta se ovde dešava? Ajoj. Hej, pa slušaj, mi jesmo vanzemaljci, ali mi smo vaši prijatelji. I Marko je super. Da, Vili, ja sam super ovde. Nemoj ništa da brineš. Ja sam došao svojom voljom. Pa to su još bolje vesti. Idemo svi. Pa šta se dešava? Ma vanzemaljci su naši prijatelji. Nemojte da brinete. Oni su se samo igrali sa Markom i hteli su da nauče razne trikove od njega. Jao, pa to su super vesti! Draga deco, ovim se naša priča završila. Što znači... 1, 2, 3, svi u krevet. Idemo, pranje zubića i da uzmete omiljenu plišanu igračkicu i da krenete u zemlju snova. Ja se nadam da ste uživali u ovoj priči za laku noć. Ako jeste, molim vas, lajkujte i pretplatite se na ovaj kanal koji se zove The Magical Place. I vidimo se uskoro. Ćao!